Program u avgustu naravno je sadržajan i drugim vidovima umetnosti. Tu su i koncerti, i pozorišne predstave, i muzički program. Dolazi nam jazz orkestar sa koncertom Savtaj jazz. Učestvuje orkestar jazz akademije, jazz solisti. Zahvaljujući gospodinu Miroljubu Maljokoviću koji predaje na toj jazz akademiji, smo i uspeli da ih okupimo. I sa njima dolazi etno sastav Jelek, koji će im izgleda pomoći da nam zapravo objasne šta znači naziv Savtaj jazz i koliko je jazz zaista jedna osnovna vrsta umetnosti i muzike, posle klasike naravno, iz koje su nastale kasnije i rock'n'roll i sve ostale vrste muzike, tako da vrlo interesantan koncert, njih 15-ak će da bude na sceni i čini mi se da je to sasvim dovoljno da privučemo publiku da nam obavezno dođe. Inače, jako nam je drago što ovaj koncert Savtaj jazz ove godine posvećujemo Živanu Saramandiću u okviru naših dana Živana Saramandića. Ja mislim da je ovo peta godina kako smo mi pokrenuli inicijativu. Kasnije je jedna od aleja tu u našem gradu, u našem parku dobila ime Živana Saramandića. Eto, mi ne odustajemo od obeležavanja njegovog imena u okviru smotre, i baš razgovarajući sa gospodinom Miroljubom Maljokovićem baš taj njihov koncert nazovemo danima Živana Saramandića, on je bio oduševljen tom idejom, jer se kaže, ja se sećam na akademiji, ja sam sa Živanom Saramandićem vrlo često svirao i pevao jazz standarde, tako da Živan Saramandić kao operski pevač je jedno, ali zaista ličnost Živana Saramandića i umetnički opus je nešto mnogo šire, tako da nadam se da će biti interesantno svima koji budu došli. Nastavljamo avgustovski program 12. To su dva benda koji će prethodno nastupiti na Nišvilu. Radi se o bendovima Ejot i Jayus Jazz, nadam se da sam dobro pročitala. Radi se o dva interesantna mlada benda, malo fuzi, jazz fuzi je ponovo kod nas, ovde na smotri, nešto što će možda privući malo više mlađu publiku, ali nadam se da će svi ljubitelji džeza i muzike uopšte doći ovde kod nas 12. Već 13. je nešto što već nekoliko godina pripremamo, a to je saradnja sa Lipovačkom kolonijom, koja je, čini mi se, jedna od starijih kolonija slikarskih u Srbiji, a eto, tu su nam komšije, čini mi se da nijednom nije bila izložba Lipovačke kolonije. Selektor već 4 ili 5 godina je Željka Momirov, istoričarka umetnosti, koja će nam za ovu našu retrospektivnu izložbu doneti radove sa poslednje 2 ili 3 kolonije, tako da zaista toplo preporučujem. Dakle, izložba se otvara 13. Avgustovski program se nastavlja 19. Malo roka, i to rock standarda. Naime, članovi grupa Indeksi, Crni biseri, Crveni koralji, Vlada Janković Jet, njih 16 ukupno, se sakupilo i rešilo da svira, pa se onda to malo ozbiljilo. Oni su imali već nekoliko nastupa u Zvezdara teatru, imaju za sebe dva CD-a, poslednji pod nazivom Euridika ponovo radi, stari rock majstori na sceni 19. avgusta, nešto što će biti interesantno na prvom mestu onima koji su uz te zvuke odrastali, 60. i 70. ali nešto što stvarno treba da posluša i svaki ljubitelj rock muzike bilo kog žanra u sadašnjosti. I 20. još jedna poslastica. Naime, Danijela Veselinović, jedina žena koja je vođa Trubačkog orkestra, dobitnik je, čini mi se, prošle godine nagrade Prva truba u Guči. Međutim, njen repertoar je fantastičan. Uspeli smo da se dogovorimo da repertoar bude primeren smotri umetnosti, mermeri zvuci, ali ono što mogu da najavim, jer se nadam da ćemo uspeti da se dogovorimo, njihov sponsor Sony će od tog njihovog koncerta napraviti jedan audio-vizualni spektakl, tako da pozivam sve da pogledaju šta to Danijela nama donosi uz trubu i 3D naočare, i bit će zaista interesantno i čudesno. 26. avgusta je pomenuto književno veče pod Dankovom lipom, koje radimo u saradnji sa Narodnim muzejom u Aranđelovcu. Oni su već, čini mi se, u martu mesecu raspisali konkurs za
za nagradu Danko Popović. Tom prilikom će biti i objavljeni dobitnici, bit će zapravo književno veče posvećeno dobitniku te nagrade, a u svakom slučaju usećanje na našeg aranđelovčanina Danka Popovića. 27. avgusta jedina, nažalost, pozorišna predstava ove godine, radi se o predstavi Ručni rad. Dolaze nam Dara Đokić, Isidora Minić i Branka Šelić. I završavamo avgustovski program 31. otvaranjem izložbe Gordane Mirko.